Pa sada da pevamo. Kažu da je muzika lek i za povrće i za cveće. Naše gošće su pevačka grupa Akademija Edukativa. Dobar dan, dame, dobrodošla i srećan vam praznik. Dobar dan. Milica Lepojević je pored mene. Ajde malo da vas predstavite, Akademiju. A mikrofon, samo mikrofon. A, mi smo pevačka grupa Akademija Edukativa i pevanjem se bavimo ovako profesionalno, da kažem, već 5 godina. Znači, okupila nas je profesorka naša muzike, Zorica Đergović, i od onda smo mi veliki ljubitelji muzike, naročito starogradske pesme i romanse. I želja nam je da ovu lepu muziku, ovo nacionalno naše blago, prenesemo dalje mlađim generacijama, koje takođe treba da naslede i da produže tu našu tradiciju. Kažu da divno zajedno zvučite, ja jedva čekam da vas čujem, a slušamo pesmu Koje srce u te dirno. Koje srce u te dirno. Izvolite, dame. Akademija Edukativa, mnogo vam hvala što ste danas došle i ulepšale ovaj dan. Uz najlepše srpske dame.